Ljubice, poznavajući tebe, ja bih rekao da svoj život možeš da podeliš na dva razdoblja. Život u instituciji i život pod otvorenim nebom. Kako ti gledaš na to? Gledam drugčije sa moje tačke gledišta, zato što sada moj život sada je mnogo drugčiji nego u instituciji gdje sam bila. Tako da eto. Kako možeš da opišeš taj život i sadašnji život? Znači, koje su prednosti, a koje mane? Sadašnji život je sloboda, a u domovima ili instituciji je bilo, nisam imala toliko slobodu kretanja i poznavanje ljudi. I šta sad vidiš kao prednost kad si u stanovanju u Špodaši? Napredovala sam, što se tiče psihološki i mentalno, tako da, mislim, rekla bi da sam sazrela više. Kaži mi, kakva su ti iskustva vezana za tvoje radno angažovanje, vezano za radni centar? Pa nisu baš sjajne. I zapošljavanje u otvorenoj privredi? Pa nisu baš sjajne. Nisam bila spremna kad sam izašla iz ustanove da radim. Nisam bila spremna psihološki ni mentalno, tako da, a sada ovdje angažovanje, pa što ja znam, nisam zadovoljna. Može bolje. Dobro, a kaži mi, tvoj rad u otvorenoj privredi, zapošljavanje, bila si zaposlena u više preduzeća? Bila sam zaposlena u Manevar, to je firma koja šije uniforme i svašta nešto. Bila sam zaposlena u restoranu u Novo 10, ovdje na Novo Naselje. I gdje sam još bila, još jedan, ja mislim da je bio još jedan restoran kineski neki. Znam da si imala pokušaj zapošljavanja u Suncu. Pa da, jeste, bilo je tako nešto. Da, i sad si trenutno angažovana? Kao za moler nešto, kako se zove, nemam pojma kako se zove ta firma. Dobro, kaži mi, jesi zadovoljna sa primanjima? Trenutno sad ne, odmah da ti kažem. Zato što nam kažete plate 2 mjeseca. Dobro, ovo će se verovatno iseći, ali šta je to što nisi uspela u Manevru i u Suncu i u toj... Pa ja nisam bila, ja nisam završila... U toj restoranu, tako. Dobro, ja nisam završila za krojača, ja ne volim da šijem, zato nisam htjela. Ali si naučila ovdje da šiješ? A nisam naučila ovdje, ja sam naučila da šijem u domu Veterniku, tamo sam znala oko mašina i tamo sam sve znala, ovdje sam šila. Nisam ovdje naučila, znala sam ja. Dobro. Da. I šta je to što te nije zadržalo na tom poslu? Pa ja nemam, što se tiče mašina ne volim, 2 puta sam s tebi preštepala prst na mašini, tako da ne volim. Dobro. I sad da te pitam kako vidiš sebe u narednim godinama? U narednim godinama nadam se posle ovih putovanja da ću definitivno u oktobru da nađem nešto da radim, da odim iz radnog centra. To ti je želja? To mi je želja. Da. A zbog čega? Pa zato što više ne vidim sebe, mislim da sam spremna da odem odavde. Dosta je 7 godina ovdje. A kaži mi, kako vidiš sebe, znači vidiš sebe kao da živiš samostalan život da imaš? Još ne, težak je dan, sve skupo danas. Rekli su mi mnogi da ćutim tu da jesam. A kaži mi, sa nekim bi živela, tako? Pa, da imam uslove i da imam mogućnosti, da. Ajde, ovo je sad pitanje koje je negde u principu možda i ne znaš odgovor, ali šta sve treba grad ili neki rukovodeći organi da urede za osobe s invaliditetom da bi život bio bolji? Pa možda malo više razumevanja da imaju prema osoba s invaliditetom, da nam daju malo više mogućnost da nas upoznaju. Ne samo mene, možda ovi što neke druge. Ja za sebe mogu da se izborim koliko mogu. Tako da, to bih rekla.